Dobroveče još jednom sa ulica Beograda, tako kao što je i Dušan rekao, Republička izborna komisija potvrdila je da su sva biračka mesta u Srbiji zatvorena, uskoro nas očekuju i prvi preliminarni rezultati izbora u Republici Srbiji, glasovi se prebrojavaju kako je i rečeno, a o tome šta nas očekuje nakon ovih izbora pričamo sa političkim analitičarom Miljanom Jovićevićem. Dobroveče. Dobroveče vama i vašim građanima. Pa još jedan veliki, nada se prazničan dan za Srbiju. Verujem da će oni koji su pobednici nakon brojanja glasova zadržati tu tendenciju mira i stabilnosti što nam je preko potrebno u ovom trenutku, ne samo kada govorimo sa nacionalnog aspekta, već i sa ekonomskog. Građani su svesni činjenice šta je aktivno državno rukovodstvo uradilo po naše građane, koje su to povlastice i upravo ono što nas iščekuje je prioritet u ovom trenutku. Projekti koji su pred nama, od nacionalne vrednosti su zaista treba da uzmu primat u društvu. I upravo ta stabilnost koja nam je potrebna nalazi se iza nas neki stotinak metara Skupština, Narodna skupština Republike Srbije. Ja verujem da će tu participirati ljudi koji su do sada imali vodili suverenu politiku, jednu politiku stabilnosti i mira i da će neće konstelacije snaga promeniti nešto drastično. Gospodin Aleksandar Vučić i aktivno državno rukovodstvo pružili su institucionalnu ruku ostalim političkim subjektima i oponentima vlasti i smatram da su svi imali mogućnosti da prikažu ono što umeju, neko je sa konstruktivnim predlozima prišao u većem obimu, neko malo manje, ali građani će na kraju dati sud o tome. Evo nekako za sam kraj da kažemo, izlaznost kakva je, kakva se očekuje, ceo dan imamo tu neku informaciju da za 1-2% u odnosu na izbore za 2022. godini, kako su očekivanja za sada ove izbore? Pa nema nekih statističkih odstupanja u velikom obimu. Sa druge strane, danas kada sam evo lično bio na biračkom mestu na Zvezdari, mogao sam da vidim ozarena lica po prvi put da građani kao u prozapadnim zemljama, znači sa decom u rukama, majke, mlade mame, znači bio je širok spektar starosne strukture i od mlađih narašta i onih starijih koji su onako mirno čekali u redovima da svoj glas daju onome koje zasluži. Hvala vam puno što ste podeli samo ovaj informaciju. Hvala i vama, hvala građanima Srbije. Svako dobro. Čuli ste, dragi gledalci, bio je to Miljan Jovićević, politički analitičar, a uskoro ćemo saznati i kojih će 250 novih poslanika sedeti i proći kroz vrata Skupštine Republike Srbije. Toliko za sada sa ulica Beograda. Studio.